Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje Bačkotopolske hronike. Ja ću moju današnju gošću predstaviti u nekoliko reči. Talentovana, mlada devojka, učenica gimnazije Svetozar Marković u Subotici. Devojka koja pomalo podsjeća na Carey Bradshaw iz serije Seksi grad, bar kada je u pitanju ljubav prema pisanju. Pisac je svedok svog vremena i svih onih pojava koje u tom vremenu zateknu. Tako moja gošća piše o mladalačkom životu, o svim problemima, ali i srećnim trenucima u životu jedne mlade osobe. Srdačno u našem studiju pozdravljam Donu Dijanu Uprčić. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Ovom prilikom našim gledaocima želimo svakako da predstavimo tvoje za sada prvo književno izdanje. U pitanju je roman, knjiga Desertne godine. Kaži nam pre svega nešto više o knjizi i kako si došla na ideju uopšte da započneš sa pisanjem jednog ovakvog romana. Došla sam na ideju jednog dana kada sam odlučila, prva velika želja mi je bila da napišem nešto, da uradim nešto veliko, neki bum. I onda sam odlučila da napišem knjigu. I onda kad sam krenula da pišem, sve nekako išlo spontano. Krenula sam sa, eto, znači desilo mi se nešto, izašle smo drugarice u grad i sutradan sam odlučila, rekao, moram ja nešto da zabeležim. I onda sam tako počela da pišem i tako sam se zapisala i tako nekad sednem i počnem da pišem i odjednom napišem nekih 10 strana. I onda sam tako vremenom vidim da to više, sve više raste. Nije to samo jedna priča, nego je to preraslo u roman. I tako je nastala i ova knjiga. Govori o jednoj mladoj devojci koja pokušava da pronađe svoje mesto u svetu. I naravno, znači u mojim godinama, trenutno imam 18 godina, napunila sam u avgustu i najveća je bila inspiracija tome da treba pronaći svoje mesto. Znači treba naći čime se želimo baviti u životu, šta ćemo dalje, znači šta ćemo fakultet koji ćemo upisati, gde treba izlaziti i tim nekim aktuelnim stvarima, pošto se bavim aktuelnostima. Da li je ovo možda neka vrsta dnevnika tvog ili su malo likovi izmenjeni i događaji pojedini možda dodati izvan onoga što se tebi dešavalo? Mogu reći da je knjiga autobiografska delom, ali da ima dosta izmišljenih stvari, odnosno fikcije, i da sam na osnovu neke svoje životne priče unela sam, znači malo drugačijih elemenata, što se događa i drugim devojkama koje primećujem u svojoj neposrednoj okolini, i onda ima dosta tih elemenata. To sam ubacila. Radnja se vrti oko 4 drugarice, to si ti i još ti devojka. 6 drugarica je, samo što kod nas tako... Uži krug. Da, imamo jedan uži krug koji smo 4 drugarice, ali ima tu još 3 drugarice s kojima ta devojka ide u razred. I onda nekako uspela u svojoj misiji da spoji sve zajedno drugarice u jednu malu družinu, MOS družina se zove, pošto izlaze u jedan kafić koji je MOS, i one tamo redovno provode vreme i govore o svom životu. No, nije samo radnja u tom MOS-u, provode ga i izvan, naravno, idu i u školu, izlaze, putuju i razmišljaju o toj budućnosti. I ta moja, ta glavni lik, ona odlučuje, razmišlja da li da ode preko bare, odnosno u Ameriku. A što mislim da većina devojaka i uopšte na mladeži razmišlja o putovanju preko bare ili možda neku drugu državu. Ali ipak ili odustanu ili ipak prijave se, popune tu aplikaciju. Tvoje drugarice su bile u prilici da pročitaju ovu tvoju knjigu? Sve su pročitale, čim je izašla. I šta su ti rekle? Da li mi je bilo čudno da jedna mlada devojka objavi, pošto to nije danas tipično za ovako mlade devojke da objavljuju knjige? Pa, možda malo smiješno se zvučiti, ali znaju koliko sam luda. Mislim, znale su da, znaju kad ja imam jedan cilj, da to, znači imam jednu metu i samo idem ka tome, da sprovodim to do kraja, makar kako bilo, ali naravno trudim se da u odnosu na okolnosti razmišljam, dosta razmišljam, znaju i trebalo mi zato dosta vremena, godinu i po dana sam pisala svoje prvo delo i zadovoljne su, komentari su za sada pozitivni, no odlučila sam da moram da prihvatam komentare, bilo to negativnog konteksta ili pozitivnog, moram sada da prihvatam. Bilo je nekih manjih negativnih komentara, ali oni su bili vezani za to da imam možda nekih lektorskih grešaka, ali to bih nekako možda i sebe malo krivila, ali mislim da mi treba da mi oproste malo s obzirom da je prvo delo i da se, ako se stvarno začitaš, da ne obraćaš pažnju na te sitnice. S obzirom da si učenica gimnazije, kako su profesori reagovali?
Pa profesori su bili vrlo iznenađeni, nisu mogli da veruju i oduševljeni su pre svega i koricama, pošto neki još nisu bili u prilici da ni kupe, ni da pročitaju, pošto sad je stvarno, evo, ovo je stvarno tek izašlo, znači sveže je, na tržištu i autorske izdanje, moram da napomenem, da trenutno ja prodajem, ali da treba da pustim po knjižarama i da pronađem, nadam se da će me prihvatiti neka izdavačka kuća. Kako ne bismo otkrivali detalje knjige, znači to nam nije ni namera, zagolicali smo naravno maštu naših gledalaca, pa na njima je da dođu u vlasništvo jednog ovog romana desertne godine i pročitaju i saznaju, dakle, o čemu govori ova knjiga. Ali zaista Korica je mnogo lepa i kaže nam da li si je ti osmislila ili si imala nečiju pomoć? Korica, moram ovim putem da pozdravim još jednom Miomira Milića. On je glavni zaslužni za ovu Koricu i to je njegov model, Nina Racić. I nekako je vezano uz tematiku, taj konj i koji se nalazi kao kuglicu predstavlja neku nadu, predstavlja neku lepšu budućnost, predstavlja, s jedne strane, vezuje se čak i za detinjstvo i za sve što je vezano za period života kroz koji trenutno ja prolazim. U knjizi ima nekoliko ilustracija. Ko je bio zadužen za njih? Da, Jasmina Vojnić-Zelić i nju pozdravljam ovim putem. Da li imala težak zadatak? Ili si joj tačno zadala posao šta da uradi? Otprilike dala sam joj malo mašti na volju. Znači imala je, mogla je sama da malo tu doda nekih svojih elemenata, ali sam joj otprilike rekla, koju pošto još nije bila u prilici tada da sada već pročitala, ali je bila u prilici da joj objasnim samo neke osnovne crte. I ona je na osnovu toga stvarno je ekspert u svojoj struci, ide, pohađa i gimnaziju, ide u prirodni smer i takođe pohađa likovnu srednju školu u Subotici. Pa ona je zaslužna. I zaista su lepe. Život jedne mlade devojke nije ni malo lak, bar kada se pročita jedna ovakva knjiga, zaista se sazna koji su to problemi koji zaokupiraju današnju mladež, kao što si sama rekla, dakle, neki planovi za budućnost, ali pre svega mladi su ti koji vole i da brinu o svom izgledu. Jedan deo knjige svakako si posvetila i zdravoj ishrani, ali o tome nešto više nam kaže, bilo je tu u pitanju i neko takmičenje. Jeste, bilo je takmičenje u borbi, to je bila organizacija u borbi protiv raka, koje, znači to društvo je bilo organizovalo, a tema literarnog konkursa bila je zdrava hrana svakog dana u kojoj sam učestvovala. Napisala sam priču koja ima nekih od 6 do nekih zavisnosti kako se gleda, da li je to na A4 formatu pisano rukom, ali uglavnom u Wordu sam pisala i bilo nekih 6-7 strana. I pošto ja sam se, eto, opet sam se raspisala i tako mi se često desi i tako preraslo je prvi put u roman, jer ne mogu nekako da se ograničim time. Kad kažu esej, moraš stranicu i po, ja to malo produžim, pa onda nastane malo duža priča. I pisala sam upravo tome i opet je bila jedna devojka u pitanju, pa sam, eto, taj lik, eto, možda ta devojka, upravo tako je ovde glavni lik u desertnim godinama, i pisala sam njoj kako su se njoj dešavale situacije da je dolazila u iskušenje da jede što više slatkiša, da ne zna više šta će sa sobom, jer posle sluša komentare drugarica koje za sebe kažu da su realne i onda kažu, jao, pa dobila si koji kilogram. Mislim, to je redovno među nama devojkama, ne kažem da se tu neka opsednutost, ali redovno je da nekad i sam vidiš sebe u gledalu i da si nezadovoljan. I tako je ona odlučila, jednog dana čvrsto je odlučila da će da poboljša svoj život i mislila je na osnovu toga, eto, malo će početi da reguliše ishranu, ali tim putem videla da je dosta poboljšala svoj način života, tako da su se poboljšali se kvalitet samog života, znači stil života, tako i kvalitet kose, noktiju i drugih stvari, što je uticalo na lepotu, a čim nešto utiče na lepotu, odmah dobiješ potom nekako i samopouzdanje i više vere u sebe i želiš dalje da nastaviš sa svojim ciljima. Nekako, to ne znam koliko drugima ludo zvuči, ali ja sam isto tako, mislim, meni se to desilo, ja sam počela zdravije da se hranim pre godinu dana i nekako mi se život promenio i dosta sam promenila i mišljenja i počela sam da budem što više organizovana i mogla sam više da ispunjam te svoje radne obaveze. Na čemu se bazira tvoja zdrava ishrana? Moja zdrava ishrana se bazira na tome da jedem uglavnom pileće, belo meso i ribu. Ne jedem crveno meso, trudim se što više voća i povrća, pravim sebi salate, probiotski jogurti i kulture. To su mi uglavnom jogurti od onih od 0,5 do 2, do
1,5% mlečne masti i uglavnom ne jedem, trudim se da ne jedem posle 6, ali u zavisnosti nekada od situacije. I trudim se da popratim to i da pijem što više zelenog čaja, vode i mislim da bi to trebalo biti primer ostalim, kao što je mladim devojkama, tako i inače ljudima, da poboljšaju svoj metabolizam, jer meni je pomoglo. A odmah je i čovek mentalno i fizički se bolje osjeća. Da, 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 ali moram odmah da kažem da moraju jesti malo slatkiša, zato što je to dobro za koncentraciju. Mm-hmm. Ali tu je i sport, koji također spomenjaš u romanu. Sport je vezan i za tvoj život. Ako mislite na beli sport, na tenis, naravno, to je jedan od sportova s kojima sam se susretala već od malih nogu iz razloga što su mi, roditelji mi se bave tenisom, ali više, mama je više rekreativno, dok mi se otac takmiči u kategoriji 45+. Tako sam i ja nekako se okušala u tom sportu, negde sa 7 godina sam krenula da treniram, a pre toga mi nisu dali, jer sam još bila mala, nekako reket je bio veći od mene. I onda sam nekako krenula da treniram i to nije bilo nešto zadugo, nekih 3-4 godine. Mislim, meni sad danas kad pogledam nije mi to toliko dugo jer sam prešla sam na odbojku posle i onda sam na aerobik. A tenis mi nekako ostava i dan danas ga igram rekreativno i rado ga spominjem i u knjizi jer smatra da to je jedan veličanstveni sport i da se time trebaju ljudi baviti ako imaju priliku. Da li si možda imala u svom životu književni uzor? Književni uzor, pa mogu reći da trenutno čitam Isidoru Bjelicu. Ona mi je, što se tiče ovih naših krajeva, mi nekako zagolicala maštu iz razloga što je ona tako, ona je smela žena. Dosta je smela, ekstravagantna i nekako volim što ona voli torbe, isto kao ja. Pa me sad nekako zaintrigirala njena tematika. Završavaš gimnaziju? Na maturantskom gimnaziju. Kakvi su planovi za budućnost? Šta bi želela da upišeš? Planovi za budućnost, voljela bih da upišem filozofski fakultet, odsek engleski jezik i italijanski. To su mi trenutno neke vizije u glavi, ali to nije ono primarno čime bih voljela da se bavim. To bih voljela iz razloga što mislim da su jezici preko potrebni i voljela bih da još naučim do kraja. Učila sam nemački 6 godina i francuski učim već 4 godine, pa bih voljela jednog dana za sebe da smem da kažem ja sam poliglota, ja mogu da pričam jezicima, jer ako ti znaš jezike možeš da proširiš svoj krug prijatelja i poznanika i onima s kojima bi sarađivao, pa tim putem bi mogla nekako, ne znam, da se koncentrišem i na druge stvari. Najviše me zanima televizija, voljela bi da se bavim medijima, da budem voditelj i voljela bi takođe nešto što je vezano za modu, pa bi mogla nekako to sve zajedno da poistovetim, da budem, na primjer, dopisnik u nekom stranom gradu vezano za nedelju mode i nešto vezano za to. Da li sebe za nekih 5-10 godina upravo vidiš u svemu ovome što si sada nabrala objedinjeno? U žiži tih događanja. Volela bi sebe da vidim u nekom drugom gradu možda. Sve u zavisnosti od situacije koja se odvije, jer neke stvari se stvarno dešavaju spontano i na osnovu toga ne možeš znati gde će biti budućnost, ali volela bih sebe da vidim kao jednu uspešnu ženu u kom god to gradu bilo. Kako izgleda jedan tvoj običan dan? Jedan običan dan? Pa, ustajem vrlo rano, na primjer, ako ćemo sad pričati o danima kada je školsko doba, idem prepodne u školu, moram ustati negde u 6:15, a stvarno živim blizu škole, a stvarno mi treba nekih sat vremena da se spremim, imam svoje neke rituale i onda posle toga odem u školu. Tamo nekad zna da bude stvarno teška nedelja, pa onda ili ponavljamo ili žurimo negde da kopiramo ili ne znam, stalno imamo nešto u školi, onda nakon toga odem na ručak, posle toga probam da učim nešto, odem sa drugaricama na kafu, piće i onda posle pokušam opet ili nešto da radim, da čitam neku knjigu i naravno socijalne mreže, Facebook. Znači internet je neizostavan. Da li već imaš ideju za neku narednu knjigu? Imam, ali ne bi o tome da otkrivam, već sam počela da pišem, ali skroz u drugačijem smjeru. Kada možemo očekivati promociju knjige? Promociju knjige desertne godine možete očekivati tokom 2012. godine i to sad već u januaru. U gimnaziji će biti, samo neću sad otkrivam tačno detalje jer nije u potpunosti, to je sigurno. Mislim, nije još potvrđeno. To treba da kažem tačan datum i onda će se i znati.
I svi su pozvani. Ja verujem svi koji budu želeli da dođu u vlasništvo ove knjige da će na bilo koji način naći neki način da dođe dakle do nje. Svakako ovako za kraj možda našeg razgovora bi bilo lepo uputiti jednu poruku mladima kako da ostvare možda upravo ovaj tvoj, ja verujem da je ovo bio jedan od tvojih snova koje si možeš reći uspešno savladala i ostvarila. Kako jedna mlada osoba da ostvari ono što zacrta? Pa pre svega treba da ima veliku želju, jer ništa se ne može bez velike želje. Treba da prvo zamisli, možda to pred spavanje, kao što sam imao element u mojoj knjizi, kada pred spavanje zamišljam i razmišljam o tome, da devojka treba da, ili muškarac, kogod, treba da zamisli neku svoju želju i da to stvarno želi. Jer kad ti stvarno želiš, na osnovu toga nekako imam svoju filozofiju da će zvezda učiniti sve da se to pokrene i da će nekako, zavisi u šta veruješ. I sad čim imaš želju, treba da budeš dosledan i da ideš ka svom cilju, da ne posustaješ, da ima puno prepreka, ali da ako ti stvarno se trudiš da imaš samo jedan cilj, a ostalo su sve prepreke koje treba da se prođu. I treba dosta vremena i ne treba posustajati i gubiti nadu. Da li možda rečenica koju spominješ i u romanu nema boljeg trenutka od ovog sada oslikava upravo tvoju ličnost? Upravo tako. Mogu se složiti sa vama. Znači ono što kažeš to i učiniš, odmah ne odlažeš za sutra i za druge dane, nego trudim tog se, momenta. Mada ima i lenjih dana. Mislim da se svako ima pravo na bar jedan lenji dan, ali da, kao što sam rekla, ne postoji bolji trenutak od ovog sad. I to treba iskoristiti. Ne može se, na primjer, kao i za tu ishranu, ne može reći, svi kažemo, od sutra, evo sad će novogodišnje. Od 1. januara. Od 1. januara krećem da bit ću bolja osoba, eto, pre svega. Tako da treba od ovog trenutka odlučiti šta god. Pa ja se nadam da će ovi savjeti zaista dopreti do mladih osoba i da je mnogima koristilo ovo što si ti u nekih 10-15 minuta u našoj emisiji iznela i da će zaista mnogi biti u prilici da pročitaju tvoju knjigu pa da izvuku i poruku iz nje. Evo, očekujemo svakako i nastavak svega ovoga i verujem da ćemo te ugostiti u našem studiju. Meni ostaje toliko da ti zahvalim na ovom gostovanju. Hvala vama još jednom na pozivu, bilo mi je drago da gostujem u vašoj emisiji.